Ovo su kuverte koje nije mi se dalo više slikati, pa ću samo ovako ja ih malo prebrati da vidite šta tu ima. Da. Kaj je ovo? Evo tu još ima dosta tih kuverata. Možda ću ih i prebrojati. Ja mislim da ih ima preko 150. Ovo je dopisnica. Dilerova, prigodna. Evo to bi bile te fotografice. Te ove